Podaljili, dobrodošli na vlog. Znam da nije bilo dugo, ali počela je škola, onda to se mora sređivati. Danas je subota i idemo još jedan vlog. Tu smo, znači, danas ću, imam, točnije sad, idem se presući, pošto sam još u pijami, i onda idem napisati još geografiju i vidimo se kad to se obavim. I ljudi, sad uglavnom ide ovam. Tu je moj brat i moj drugi brat i sestra i mi. Mate? Šta? Moj da vam. Bog. Evo me ljudi vani. Tu je samo moj pas. Hund. On ide ispred mene. Šta će ljudi sad? Tu. Tek sam malo pred ovdje. Kuća. U mi je dvorište. Znači ljudi, tek sam se izašla na otići malo prošetat. I... Eto, idemo sa ja malo tam lepis. Ljudi, sad opet kad se išla šeta gor, kad se išla šeta gor, pas... Znači, ja i moj pas idemo šetat i ona... Jedan put samo izleti neki pas, a znate kako je kad se usretnu dva pasa koja se ne poznaju. Tako da, eto, samo kad sam snimala taj mleć, taj pas skuči i počelo se nešto kao režati vati to. Tako da, eto, izgleda ćemo ipak morati malo kasnije ići šetati. Evo ljudi, sad smo u garaži, tu je moje bajs, znači neki stari čoper, neki bajs. Tu je i moj skuter, Baution. Malo još porak morat ću ga očistiti. Tu su ključevi. Vidite. Eto, sad ne znam stvarno šta ću raditi. Tako da eto, vjerojatno ću sad ići opet u kuću, tako da bio. Tu je i moj drugi pas. Ljudi, to je bilo to za vlog. Ako ste uživali, ostavite like i subscribe. Jedan je bio malo kraći, ali eto, nisam jednostavno mogao ništa. I to je bilo to, pozdrav!